Dve su možda, ako mene pitaš, najbitnije odluke u životu. Izbor bračnog druga i izbor posla. Ne znam koja bi bila treća, toliko važna koja će te obeležiti. Ja sam sad došao sa završenim pravnim fakultetom i sad će svi da me gledaju kao da sam nešto posebno. To nije istina. I to mi je bila jako dobra škola. Da shvatim da zapravo završavanjem fakulteta ti si dobio ključ, da otključaš samo ta vrata radnog sveta. A da tek tada počinje tvoj rad. Danas većina muškaraca svoje kontakte sa devojkama ima preko mobilnog telefona, preko poruka. Zamisli koliko ćeš ti da se izdvojiš kada onako elokventno priđeš nekoj devojci siguran u sebe i kažeš nešto što nije čula do tada. A ne samo da kažeš, zdravo mačko, može Instagram. I sad zamisli, sve svoje najbolje dajemo na poslu. Onda dođemo kući, ne mogu, mrzim, ajde sad samo da upalim TV. A nije mi više dovoljno na TV, nego upalim TV, pa uzmem i TikTok da gledam, jel tako? Jer mi je pažnja potpuno rasuta. E, zamisli kad bismo obrnuli to. Ljudi su aplaudirali. Svaka tebi čast, ne znam, bit ćeš doktor nauka, bit ćeš profesor jednog dana, pošto je to bio plan. Trebalo bi da sam srećen, trebalo bi da sam zadovoljan. Kupio sam nova kola, kupio sam sat, ali džabe, praznina je tu. Dok nisam shvatio da kad si u pogrešnom vozu, svaka stanica je pogrešna. A ja sam bio u tom pogrešnom vozu. Nije ništa bitno, ti samo kreni tamo, daj otkaz odmah, čekaj, polako. Moraš živjeti od nečega. Dragi gledaci i slušaci, dobrodošli u novu epizodu podcasta Šta posle faksa. Moje ime je Veljko Belojica, ja ću danas biti vaš domaćin. Ovom prilikom bih hteo da se zahvalim Studentskoj uniji Ekonomskog fakulteta u Beogradu, jer bez njih i njenih članova ovaj projekat uopšte ne bi bio ni moguć. Danas je sa nama naš specijalni gost, Dušan Blagović. Dušane, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje te našao. Da li bi mogao našim gledacima malo detaljnije da se predstaviš, šta je to što ti radiš, koji si fakultet završio, kako su tekle tvoje studije od početka? A pre svega hvala na pozivu i veliki pozdrav za tvoje gledalce i slušalce. Moje ime je Dušan Blagović i volim da kažem da sam završio prava, a zaljubio se psihologiju. I tako je tekao nekako moj put. Pravni fakultet u Beogradu, kasnije specijalizaciju, posle toga upisao doktorat. U međuvremenu se zaposlio na Kriminalističko-policijskom univerzitetu, isto u Beogradu. Ali sam negde na tom putu shvatio da me ne ispunjava to što radim. Sa strane sam delovao kao jedan čovjek, kao jedan momak, mladić koji je ušao u voz uspeha. Ljudi su aplaudirali. Ovo, svaka tebi čast, ne znam, bit ćeš doktor nauka, bit ćeš profesor jednog dana, pošto je to bio plan. Zaposlio sam se u naučno-istraživačkom centru. I počeo čak da pišem naučne radove, krenuo da istražujem. Međutim, praznina u meni je rasla. Nisam shvatio šta mi je. Trebalo bi da sam srećen, trebalo bi da sam zadovoljan. Kupio sam nova kola, kupio sam sat, kupio sam, ne znam, ovo, krenuo sam da idem na luksuzna mesta, destinacije na letovanje, na zimovanje, ali džabe, praznina je tu. Dok nisam shvatio da kad si u pogrešnom vozu, svaka stanica je pogrešna. A ja sam bio u tom pogrešnom vozu. I onda nekako, što je ta praznina bivala jača u meni, to sam više počeo da radim na sebi, da shvatim šta mi je. E, tu ulazi psihologija u celu priču. Želeći da pomognem sebi, da se izvučem iz svega toga, zavoleo sam psihologiju još više. I setio se onda da, dok sam studirao, kao da sam na silu učio one pravne predmete, a sa strane bih za svoju dušu čitao psihologiju. I nekako to me dovelo do toga da sam poželio da pišem. E, počeo sam sa pisanjem bloga, Pomozi Blože. I onda taj blog malo onako počeo privući pažnju. Posle tog bloga počeli su klipovi na YouTube-u i onda je nastalo Blago za dušu. Kao neka izvedenica upravo od mog imena. Blago iz dušom, Blago za dušu. I eto, malo po malo, dan po dan, došli smo do ovoga sada. Pa eto, ti si završio pravni fakultet. Kako su ta, mislim, ti si rekao da si se baš dosta trudio da završiš prava, pa kako su tekle te tvoje studije nekako, kažeš više o tim studentskim danima, pored toga što je to, si se preusmerio na psihologiju. Pa bile su lepe studije. Mislim, dosta sam zahvalan mojim profesorima pravnog fakulteta, pogotovo profesoru rimskog prava Žiki Bujukliću, kog nisam vidio od završetka studija, ali on je nekako meni preneo tu ljubav prema predavanjima. Njegova predavanjima u petici našoj na pravnom su bile predstave. Da je on bukvalno znao da okupi ceo amfiteatar i da nam da prenese ukus i miris starog Rima. I učio nas je na najlepši mogući način
ne želeći samo da se suvo drži svoje materije, nego nas je bukvalno obučavao, pošto je rimsko pravo na prvoj godini, on je nama dao, ubacio nas seme obligacija, pa stvarnog prava i svih ostalih grana prava, da nekako kad sam položio to rimsko pravo, ja sam shvatio i osjetio se kao da znam mnogo više nego što je možda bilo potrebno u tom trenutku. A najviše sam zavoleo zapravo to predavanje kroz njegov odnos prema nama studentima. Da se on bukvalno davao. On je znao za svoju slavu da dođe, da drži vežbe, koju nije morao. I onda kako da ne ceniš to? Kako da ne ceniš čovjeka koji živi i diše to što predaje? A nikad neće zaboraviti jedan naš put, pošto smo išli na ekskurziju sa fakultetom baš u Italiju, baš u Rim, da nas je Žika vodio. Pa to je tek fenomenalno. Ideš čovjekom koji zna italijanski kao svoj jezik i koji te sprovodi kroz onaj forum romanom u Rimu i ti stvarno osjećaš se kao da znaš, ono, si tu u žiži događaja pre ne znam koliko hiljada godina. Pa da, generalno danas studenti ono, uglavnom idu na predavanje, ali ima ono, kao dosta ljudi ne želi da prisustuje predavanjem. Tako da im ti savjetuješ u suštini da poslušaju svoje profesore, da idu na predavanja. Pa evo, ja mogu da kažem moje iskustvo. Dok sam išao na predavanje i na vežbe redovno, moje ocene su bile mnogo bolje. Kasnije to nekako vjerojatno ide kada se opustiš, kada si već treća, četvrta godina, nekako zanemariš taj jako bitni aspekt studiranja. Jer ti, kada studiraš, ti hoćeš da se pre svega povežeš sa ljudima. Mm-hmm. To je ono što ti je ključno. Drugo, na tom predavanju ti ćeš čuti ono što ti je presudno da položiš ispit i ono što nije toliko važno. Znači, dobit ćeš tu neku jasnoću, upoznat ćeš tog profesora. Još pogotovo ako, pored tog predavanja i vežbe, ti odeš na par konsultacija individualno sa profesorom ili vas, grupica ljudi, pa se pojave tu, to je već neki drugačiji doživljaj, si ga ti upoznao, on je tebe video. Izdvojio si se makar za nijansu od ostalih studenata ili od nekoga koga taj profesor neće vidjeti do dana ispita. Znači, ti već počinješ tu da gajiš neki lični odnos sa tim profesorom i da zapravo stvarno uživaš to studiranje koje ti treba biti jedan od najlepših perioda života. Jer kasnije ćeš biti bačen u taj surovi svet, radni svet, gdje ćeš na neki drugi način morati da se boriš. Ma kako naći lepotu u tom drugom svetu? Posle. Vidiš, to je sad jako dobro i duboko pitanje. U zavisnosti od toga šta izabereš kasnije da radiš. Jer dve su možda, ako mene pitaš, najbitnije odluke u životu. Izbor bračnog druga i izbor posla. Ne znam koja bi bila treća. Toliko važna koja će te obeležiti. Sad, ako pričamo o tome, trebali bismo da pričamo, jel ti, o tom samom izboru fakulteta. Da nije ni smak sveta ako shvatiš na trećoj, četvrtoj godini da to nije baš za tebe. Evo, moj primjer govori baš o tome. Sam negde, tek nakon završetka fakulteta, bilo mi jasno da to nije možda ono čim bih ja volio da se bavim cijelog života. I negde u 28. 29. godini sam se ja spoznao, odnosno smogao hrabrosti da zavirim u odaje sebe i da poslušam onaj glasić unutrašnji koji svako od nas ima, ali neće svako da ga čuje. Poslušam tu istinu koja mi je govorila, ne, nije to za tebe, treba da se okreneš ka nekim drugim stvarima. To je bila psihologija za mene. Tako da ne znam, jesam uspio ti odgovorim na... Jesi, da. Nego generalno kao, to je baš hrabro što si uradio, što si se prosto prebacio, ti si završio prava, išao to što si rekao, vozu uspeha, i baš si se prebacio na drugu stranu. Totalno drugu stranu. A kako pojedinac može da nađe motivaciju to da uradi hrabrost za takvu stvar? Kad kražeš hrabrost, nisam siguran da... Jeste, možda si i s jedne strane hrabrost, ali tu mi pada Jordan Peterson na pamet, kad njemu često govore da je hrabar čovjek. Mm-hmm. Čuo si za njega, da. Klinički psiholog. Jedan od najpopularnijih intelektualaca danas. Njemu kažu jako često da je hrabar čovjek. On kaže, ne smatram da sam hrabar, smatram da se plašim pravih stvari. Se plaši pravih stvari? Da. Mislim da je slična stvar bila sa mnom. Kada sam shvatio kako se osjećam iz dana u dan, da svake nedelje veče meni je muka od odlaska u ponedeljak ujutru na posao, a da svaki petak posle podne slavim, sam shvatio da ima ta vikend depresija, bukvalno, koja postoji kao pojava u psihologiji, da ljudi odlaze na to radno mjesto gde se ne osjećaju ispunjenim, gde se ne osjećaju da pripadaju. E tako bilo meni. I kad sam shvatio to i kad sam bukvalno zamislio sebe, čekaj, zamisli 40 godina da se osjećaš ovako.
E toga sam se uplašio mnogo više od skoka u nepoznat, ako me razumiješ. Da, jeste. I na kraju, posle 40 godina, ostanete nezadovoljni. Da, apsolutno. I zbog toga ja mislim da je mnogo važnije to pitati sebe. Da je mnogo veći greh životariti, a ne zaista živjeti. Meni je bilo dosta životarenja. Bilo mi je dosta laganja. Jer sam shvatio da sam na radno mesto neko drugi. Da pokušavam da se uklopim među ljude koje nisam osjetio da su moji, da su meni slični, da dele iste vrednosti kao ja. I onda sam pročitao citat Simona Sineka gde je rekao, ako si na radnom mestu jedna osoba, a kod kuće druga osoba, onda na jednom u ta dva mesta lažeš. Mm-hmm. I to je istina. E, meni je bilo dosta tog dvoličnog života, tog laganja. Hteo sam da počnem da živim svoju suštinu, svoju autentičnost. I zapravo tada je počeo taj blog. Prva misla, pazite, to je jako zanimljivo. Kada mi je sinula ideja da pokrenem blog, prva misla je bila šta će reći kolega taj. Ozbiljno. Da, šta će reći on. Sam ja shvatio da sam ja živeo zapravo po aršinima drugih ljudi, po očekivanjima drugih ljudi, po snovima drugih ljudi. A da sam zanemarivao ono što je najvažnije, to je šta ja zaista želim. Šta moja duša hoće. Vidiš, duša, kao i telo, ima svoje potrebe. Ali potrebe tela mi češće zadovoljavamo kad ti se ide do WC-a, ti odeš do WC-a. Kad si gladan, ti jedeš. Kad si žedan, ti piješ. A isto tako kao što telo ima potrebe, ima i duša svoje potrebe. Stvar sa dušom je što je ona malo rastegljivija. I možeš malo duže da zanemaruješ te potrebe na izgled da ti ne bude ništa. A su posljedice veće? A su posljedice mnogo veće. E, ja sam se uplašio tih posljedica. Jer sam shvatio da jednostavno ne živim, nego životarim. Prolazi mi dani uzalud. Ne koristim one darove, one potencijale koje mi je Gospod dao, koje sam osjetio ovde. Jedan od tih darova jeste pisanje, pričanje. Znaš, imao sam tu želju da pričam ljudima, a strah od osude. E, zato bih rekao da je mnogo više ovo bio strah od pravih stvari, nego neka hrabrost, sad moja hrabrost, ja sam sad nešto posebno nisam. I još i jedan savet koji moram da kažem svim mladim ljudima, jeste da ako spoznaju, da li na fakultetu, na nekoj sredini fakulteta studiranja ili čak na radnom mestu, ako spoznaju da žele da se zagledaju neke druge zvezde, ako spoznaju da žele da krenu nekim drugim putem, polako. Znači, ja neću da propagiram ovde onaj za mene pogubni zapadnjački koncept follow your passion, follow your dreams, kao ni ništa bitno, ti samo kreni tamo, daj otkaz odmah, čekaj, polako. Mora živeti od nečega. Ja kad sam spoznao to je možda bila neka 2012. Ja sam dao otkaz te 2022. Da, ti si baš dugo bio. Dugo sam ja radio, zato ja savjetujem oprez. Spoznaj ti svoj dream job, spoznaj ti svoj hobi, spoznaj ti svoju strast. Mada ni tu nisam nešto kao da ti ideš da tražiš strast, bolje ubaci strast u sve što radiš. To je možda bolji put nego da ideš i da misliš da ćeš tamo negde da klikne nešto da se u tebi probudi strast. Ne. Znači, kad pronađeš to, onda polako razvijaj taj posao sa strane ili taj svoj hobi. Radi na njemu, radi paralelno posao svoj. Kao dva voza koje paralelno idu. I ti sada si u jednom i čekaš pravi trenutak da iskočiš u jednom, iz jednog u drugi da nastiže se s njima voziš. Ali te kada si osigurao svoju budućnost. Zašto misliš da su mladi, ti si malo pre spomenuo da kad si pisao tvoj blog, da tvoju sreću su činila tuđa mišljenja, odnosno tvoja sreća se bazirala na tuđim mišljenjima. Zašto misliš da su mladi danas takvi? Je to do ega ili do čega? Pa mislim da i psihološki gledano mi moramo proći kroz taj period socijalizacije kada su nam jako bitna mišljenja drugih ljudi, takozvani peer pressure, tako, taj pritisak tvoje grupe, tvojih vršnjaka. I to je u osnovi, da kažemo, i zdravo i dobro. I normalno je da u tim godinama ti dosta zavisiš od mišljenja drugih ljudi, jer nekako prolaziš tim putem individualizacije, jel tako? Prolaziš tim putem spoznavanja sebe. I mi jesmo duboko socijalna bića, društvena bića, da se u tvojim očima ogledam. I ne bi ovaj razgovor imao smisla da sam ja sam u ovoj sobi, jel tako? Ja. Meni znači tvoj izraz lice, meni znači tvoje odobravanje, meni znači to. Jel tako? I kroz tebe ja vidim sebe. Zato je to kroz što prolaze mladi i svi mi normalna faza. Ali bi trebalo da pazimo da ne pređe u
ono patološko. Da ne pređe u to da ja ne smijem da uradim ništa ukoliko moja okolina ne aminuje to. Zašto? Zato što ja sam ipak jedinstven. I postoji neki dar koji imam samo ja. I vjerovatno je da sam i tebi rekao u tim mojim godinama šta planiram ili šta su mi snovi, ti bi mi možda, ako si mi prijatelj, iz najbolje najme rekao: Dule, pa nemoj, brate. Nemoj, čekaj, imaš ovdje siguran posao, sigurnu budućnost. Što je jedan moj prijatelj meni rekao. Mm-hmm. To je jedna zanimljiva, istinita priča. Smo on i ja, bili smo tu negdje tvojih godina, možda treća, četvrta godina faksa. Četvrta je, mislim. On je moj kolega pravnik isto. I šetali smo Kalemegdanom, bio neki prelepi jesenji dan. Sjećam se. I ja znam da sam se uvijek divio tim za mene drevnim zidinama kalemegdanskim, koji su mi podsjećali na to koliko može da se ostavi trag u vremenu. Znaš, ja sam uvijek maštao da bih ja volio da ostavim, da budem neko ko će trajati u tom smislu, pozitivnom. I šetali smo tako i onda me drugar pitao: kao, brate, šta ćemo da radimo posle faksa? Mm-hmm. Baš to pitanje. Brate, šta bi ti volio da radiš? I sad ja, pošto sam stvarno bio s njim opušten, a što znači da sam bio i otvoren i iskren, ja sam bez razmišljanja govorio: brate, ja bih volio da pomažem ljudima. Nisam maltene ni izgovorio tu rečenicu, prekinuo njegov smeh. Ha, pa si normalan kao, brate. Šta da radiš, bre? Da pomažeš ljudima? Pa Dušane, ti znaš ti gdje mi živimo, znaš ti ko će mi biti? Mi ćemo biti advokati, bre. Ti će morati da braniš nekoga za koga znaš da je kriv. Kao, morat ću mi da ukaljamo i obraz i čas da bismo imali od čega da živimo. Ajde, kao, batalite tvoje snove. Nisi ti Isus Hristos ili Majka Tereza da ti pomožeš ljudima. Kao, zaista završaj taj fakultet. I veliko, mene su te njegove reči jako pogodile. Či u tom trenutku iskrenosti, otvorenosti, osjetio sam se kao da mi je neko zabao nož u srce, jer to je stvarno bila moja želja, moja stvarna potreba da pomožem ljudima. I tada ja mislim da sam ja nesvjesno prelomio da nastavim tim konvencionalnim putem, da završim fakultet. Mm-hmm. Još uz to što je i nekako i otac bio za to da završim fakultet. I tu mislim da sam prvi put izdao sebe. Mm-hmm. Tu mislim da sam prvi put, ako smo pričali o onoj potrebi duše, ja počeo da je zanemarujem. Sad ti možda i jasnije zbog čega sam se kasnije nekoliko godina poslije toga osjetio kako sam se osjetio. Prazno, neispunjen. Jel ti ima ovo smisla? Da. Pa ne znam, dobro, znači tad ti si završio fakultet i posle toga... Posle toga sam se zaposlio na Policijskoj akademiji. Mm-hmm. Tamo sam upisao specijalizaciju. I kako je tamo bilo? Pa znaš kako, za mene je to bilo dosta izazovno. Mm-hmm. Zato što me niko nije pripremio za taj svet posla. Te kasnije sam ja shvatio šta je trebalo da radim, da kada se zaposliš, treba mnogo manje da obraćaš pažnju na sebe, da ti nisi toliko bitan, nego treba da uđeš u taj sistem, mnogo više obraćaš pažnju na druge ljude i da vidiš kako možeš da naučiš što više i kako možeš da budeš od koristi. Mm-hmm. To je jako važno kada se počinje sa poslom. A ja sam bio dosta onako okrenut ka sebi, što zbog mojih strahova, zbog mucanja nekako, znaš, suviše sam bio, kako da se izrazim, koja je prava reč, pa fokusiran na sebe u negativnom smislu. I mislio negdje da se sve vrti oko mene. I mislio negdje da ja sam sad došao sa završenim pravnim fakultetom i sad će svi da me gledaju kao da sam nešto posebno. To nije istina. Nisam ništa posebno. I to mi je bilo jako dobra škola. Da shvatim da zapravo završavanjem fakulteta ti si dobio ključ, da otključaš samo ta vrata radnog sveta. A da tek tada počinje tvoj rad. I da tvoj posao na sebi i učenje je celoživotni proces. I hvala Bogu na tim teškim godinama na akademiji koji su mene zapravo naučili šta je realno života. Tako da s te strane je bilo izazovno. Mm-hmm. S druge strane, zahvalan sam što sam zaista naučio da radim neke stvari, kako se, ne znam, organizuju naučni skupovi, što međunarodni, što naši domaći, kako se uređuje časopis, kako se pišu naučne radove. Znači, i negde sam želeo i bio mi je cilj da naučim kako se u odnosima s ljudima treba ponašati. Jer pre tog radnog mesta nije postojala za mene kategorija kolege. Mm-hmm. Znaš, bio sam, ili si mi rođak ili si mi prijatelj. I nekako nisam naučio kako se od nekih ljudi treba čuvati i štititi. Bio sam dosta naivan. Onda sam dosta bio ispovređivan. Ako me razumeš. I to je negde nešto što ja nosim iz tog radnog odnosa, ali ne žaleći ni zbog čega.
Jer sve mi je to pomoglo da spoznam ljudsku prirodu i da upoznam sebe. Pa mišli da je to bitno za čovjeka da se razvije kao i da prođe kroz tu, ne Golgotu, ali kroz taj period. Mislim da jeste. Da. Mislim da jeste za svakog čovjeka je bitno da nešto radi. Da nešto radi i da se trudi. Zato što negde, i verujem da nas je Gospod stvorio da radimo. Pogotovo nas muškarce. Da mi kroz taj rad oplemenjujemo sebe. Da služimo drugima. E, moja greška je bila što nisam počeo tako. Nisam počeo sa željom da služim drugima nego sebi. Imao sam taj neki egoistični pogled na svet i to me je dosta i koštalo, jer ljudi ti pokažu vrlo brzo i ko si i šta si. Znaš, da nisi toliko poseban kao što si mislio da jesi. E, zato sam ja jako zahvalan tom radnom mestu. Jer me je naučilo. Naučilo mnogo. I ti si upravo na tom radnom mestu i shvatio, prosto, ne mogu reći pustiti se na zemlju, ali to je mladalački ego. Da. Si... Pa mislim, to je bila moja realnost kad si shvatio da jednostavno treba da postaneš drugačiji. Da treba da se promeniš. Da postoje samo dva puta, tako, ili ćeš da ti pokušavaš da promeniš sve oko sebe, da misliš da si ti savršen, ili ćeš ti da se promeniš. Ali tako? Mislim, ne možeš se boriti protiv zakona gravitacije. Bilo bi dobro da shvatiš da on postoji. E, tako je nekako bilo sa mnom, da je trebala mi je ta poniznost koju sam naučio tamo i koju su mi naučili ti ljudi tamo. A što misliš, eto, za mlade generalno, kako da imaju tu neku emocionalnu inteligenciju za prvi posao? Nekako, oni uđu u taj svet, očekuju avione, kamione, ne znam nija šta, i onda na kraju ih dočeka ta realnost. Pa kako da budu ono mirni i staložni? Pa prvo možda da shvatimo da ni ti avioni, ni kamioni, ni slava, ni bogatstvo nas neće ispuniti. Mm-hmm. Mnogi su pokušavali, mnogi su probavali, nisu uspeli. Ja sam pokušao, shvatio sam da postoji u tebi jedan rezervoar koji ne funkcioniše, ne radi na to, da ti kao kada hoćeš u automobil koji je dizelaš da sipaš benzin ili plin i čudiš se što ne radi. E, ti imaš u sebi rezervoar koji pokreće ljubav. A ta ljubav se najviše i najbolje okusi kroz odnose sa drugima. Zato umjesto da kada ulazimo i u taj radni odnos, u bilo koji odnos, ili da li je to fakultet ili i studiranje, odnos je tako koji ti gradiš sa tom institucijom i sa ljudima koji čine tu instituciju, a i radno mjesto je isto tako, da kažem, jedan odnos. Umjesto što se trudimo da zaradimo što više, da imamo što više tog uspeha, kako ga je ovaj svijet imenovao, ajde da probamo da se što više i što bolje zbližimo s drugim ljudima, što da ih više upoznamo. Pre toga, naravno, upoznajući sebe i želeći sebe da upoznamo, jer ja prvo moram da upoznam sebe, da želim, da težim da upoznam sebe, da bih mogao da upoznam tebe. E, da tako možda uđem u taj radni svijet. Ne sa time koliko ću da zaradim, koga ću da impresioniram, nego koliko će biti zainteresovan za sve oko sebe. Mnogo će nam onda, koliko bi meni, znaš koliko sam puta razmišljao i zamišljao kako bih se vratio u svoj prvi radni dan. Čak se sjećam koji je bio, to je bio 1.11.2011. Zapamtio sam zbog jedinica. Kako bih se vratio sada možda svojim iskustvom u taj prvi radni dan i kako bih se drugačije ponašao prema ljudima. Bolje bih se ponašao ne samo prema onima koji su prema meni bili dobri, nego još više prema onima koji to nisu bili. Ja sam tada shvatao sve što mi drugi ljudi negativno govore lično. Tek sada kada znam mnogo više o psihologiji, znam da je samo 2-3% onoga što ljudi oko nas rade upereno baš prema nama. Mnogo to više ima veze sa njima. Sa njima i njihovim problemima. Sa njihovim ranama iz detinjstva, iz prošlosti. Jer to sam shvatio da povređeni ljudi povređuju ljude. A kad sam bio mlad, to nisam znao. Mislio sam, on mene mrzi. On tebe mrzi sve do tebe. Da, sve do mene. To je taj egoizam, taj pogubni, ta pogubna gordost u kojoj sam ja živeo. Mislio sam da je sve do mene. Onda sam se dosta uzdavao u sebe. Tek sam kasnije shvatio kada su mi lađe potonule u smislu snova na tom radnom mestu, shvatio sam da se veliko ja malo šta pitam. Treba da se oslonim na Gospoda. I kad sam se njemu prepustio, na njega oslonio, vidiš kako je sve došlo na pravo mesto. To je ono što ne znam ko je to rekao, ali mi se mnogo sviđa. Kada je Bog na prvom mestu, sve ostale na svom mestu. Da.
Ja ne znam da li ste spomenuli baš ono kao to što ste rekli, ako vam je Bog na prvom mjestu, manje ste, kako da kažem, podložni manipulaciji. Pa da, način. Pa jeste, pa to je stara istina da ljudi koji vjeruju u Boga, čovjek koji ima Boga za gospodara, ne možeš mu nametnuti čovjeka za Boga, niti čovjeka, niti bilo kakvu ideju ili ideologiju. I takav čovjek je jako težak za manipulisanje, to ga čini opasnim. Zašto? Zato što ovo društvo hoće da te ustroji kako ono hoće. Ovo društvo hoće da ti kaže sad svi treba da imaju iPhone ili svi treba da imaju to. I ti ćeš onda bez glava, bez razmišljanja da ideš i da budeš samo još jedna ovca u tom redu, razumeš, da kupiš taj iPhone, ne shvatajući te to neće ispuniti. A čovjek koji ima pravilno raspoređenu hijerarhiju vrednosti, da će na prvo mjesto, na vrhovno mjesto da bude ta bezvremena vrednost, ta vrednost koja je nepromjenljiva u vidu Gospoda, onda će sve ostalo da se složi na svoje mjesto. I u svim našim odnosima, i u porodici, a i u društvu. Jer onda će čovjek drugačiji sam da se postavlja prema drugima. Zašto? Spoznao je, trebalo bi da spozna da je on stvoren i sazdan po liku Božjem. Da postoji neka svetost u njemu. Mm-hmm. Da postoji nešto što je bezvremeno u njemu. I poštovaće sebe upravo zbog toga. I voleće sebe zbog toga. Sad kad kažem voleće, pravimo razliku između toga šta je ta prava, zdrava ljubav, a šta je samoljublje. Ja neću da volim svoje odelo ili svoje telo, da svoje telo uzdižem do idola. Neću da volim ono što je bezvremeno, tu dušu živu u meni. Ali tako? Ako ja spoznam to u sebi, spoznat ću i tebi. Ti prestaješ da budeš moj konkurent. Bez obzira da smo na faksu i smo na poslu. Postaješ moj prijatelj. Postaješ oličenje i slika Boga. Onda ću ja da se ponašam prema tebi onako kako želim da se ti ponaša prema meni, što je Hristov zakon. Činite drugim ono što želite da drugi čine vam. No. E to je ono što menja perspektivu, menja te naočare. Umjesto naočara egocentrizma i egoizma, skidamo i stavljamo naočare žrtvene ljubavi koje imamo prema drugima. A misliš da je to problem današnji, se taj egoizam veći sad nego, na primjer, što je bio, ne znam, 20-30 godina nazad? Ili to uvijek bilo prisutno sa mladima? Pa mislim da je danas prisutnije. Mm-hmm. Mislim da je danas izraženije. I mislim da je danas opasnije. Živimo u tom balonu samodovoljnosti. Mislimo da smo samodovoljni, mislimo da nam ne treba niko. I to je ono što smo ti ja jako lepo, pre nego što su se upalile kamere, spontano počeli da pričamo. Mm-hmm. O tome zapravo šta je ono što nas najviše dugoročno i čini zdravima i ispunjava. Vrlo često volim da pričam o tom najdužem istraživanju ikada, psihološkom. Na Harvardu je rađeno 30. godina, je počelo prošloga veka, trajalo je 75 godina. 4 direktora istraživanja su se promijenili u međuvremenu. Ne znam koliko istraživača. A oni su počeli od uzorka 730 nešto ljudi, mm-hmm, i bukvalno su radili sva moguća i nemoguća, zamisljive, nezamisljive istraživanja, od merenja pritiska, krvne slike, do različitih psihotestova. Čak su i snimali te ljude kad su pričali sa svojom decom, mm-hmm, sa svojim porodicama, a počeli su da ih prate kada su oni bili možda u srednjoj školi, otprilike. Do čega su došli? Ne znam koliko, sad sam zaboravio koliko je njih preživjelo. 2015. je završeno to istraživanje. Koliko je ispitanika preživjelo, bili su u svojim 90. godinama. Do čega su došli? Došli su do toga da naša sreća, naša ispunjenost, čak i zdravlje, ne zavise od našeg bogatstva, slave ili ne znam nija tih spoljašnjih stvari, nego od kvaliteta naših odnosa. Drugim rečima, kvalitet tvog života zavisi od kvaliteta tvojih odnosa koje formiraš sa drugima. Čak su došli do toga da ti ljudi koji su imali u braku osobu na koju su znali da mogu da se oslone kad je najteže, njihova memorija i gubitak pamćenja je bio mnogo umanjen. Neverovatna istraživanja, stvarno. Tako da to je meni, na primjer, to istraživanje mnogo volim da ponavljam, to je ono što nas uči Sveto pismo. Ljubi bližnje svoga kao sebe sama. To je jedan od dva najveća zakona. Prvi je, to je Hrist kad su ga pitali, rekao, prvi je, ljubi Gospoda Boga svoga svim srcem svojim, svom dušom svojom, svom snagom svojom, svim umom svojim. I drugi koji je kao prvi, ljubi bližnjega svoga kao sebe sama. E to je ona velika zdrava ljubav o kojoj pričamo.
Da bih volio tebe, ja moram pre svega da volim sebe. I onda ću ja znati da postavim zdrave granice i u našem odnosu sada, i u mojim porodičnim odnosima, ali i u fakultetskim i u poslovnim odnosima. E ja, sad se vratimo na moj boravak na akademiji, što sam isto kasnije shvatio, nisam znao šta su to granice, niti sam znao kako da ih postavim. I onda bez dobrih granice, bez zdravih granice, ti neminovno postaješ ogorčen vremenom. Jer neko radi nešto što ti ne bi voleo. A nisi mu ni rekao da ne bi voleo, niti ga podučio kako treba da se ponaša prema tebi. Znaš, tako da je sve to jako, jako povezano. Kako izboriti se s tim, na primjer, ako neko se ne ponaša lepo prema vama, ako, ne mogu reći, gazi po vama, ali ne ponaša se po vašoj želji. Kako da lakše menjati osobu ili se izvući iz okruženja. To je isto problem za mlade. Oni pokušavaju da promene osobu, da promene okruženje, a ja mislim da nešto drugo treba se uradi. Pa. Ajde prvo da vidimo o kom se odnosu radi. Ne možemo isto tretirati porodične, familijarne odnose, srodničke odnose, prijateljske ili kolegijalne ili radne, da kažem. Ali postoji jedno pravilo. Ja ako hoću da promenim tebe i naš odnos, to mogu raditi jedino ako promenim sebe. Tačka. Ne mogu menjati tebe. Zamisli tvoj i moj odnos kao ples. I zamisli, na primjer, ako ti imamo neke probleme u odnosu, izazove. Stalno upadamo u iste svađe. Stalno se raspravljamo u istim stvarima i svađamo u istim stvarima. Ludiš ti, ludim ja. I sad ja ako budem želio da menjam tebe, neću raditi ništa. Šta ako ti misliš da ne grešiš? Šta ako si nesvjesna? Šta ako nećeš da se promeniš? Jedino ako ja želim da promenim naš ples, izbor koji je pravilan jeste da ja probam da promenim svoje korake u tom plesu. Ako ja promenim, ako smo do sada, ja idem levo, ti ideš desno, ako ja sada odem desno, ti ćeš se zbuniti pa ćeš možda krenuti levo, a to će promeniti dinamiku našeg odnosa. Dakle, jedini način na koji ja mogu da promenim tebe jeste da promenim sebe. Da osvestim tu dinamiku odnosa, i sad neko ko nas sluša, neka proba to da primeni na bilo koji odnos i bilo koji izazov u odnosu koji ima. Da vidi koja je njegova uloga u doprinosu toj situaciji. Jer svako od nas unosi sebe u taj odnos i svako od nas, vrlo često mi ne vodimo računa o sadržaju koji je u nama. Ja to volim da kažem, ona đuđi dijeta. Đubre ulazi. Ako budem u sebe ubacivao đubre, a mi smo, kako je govorio Miloš Vesin, hodajući kontejneri tuđeg smeća, a i svog ponekada. I sad pazi, ako ti i ja smo dva hodajuća kontejnera koji nismo pazili na đubre koje u nama, i svaki put kad se vidimo, mi nesvesno izbacujemo to đubre ovdje na sto i onda se pitamo šta li ovdje smrdi. Da. Pa mora nešto da smrdi kad se nismo čistili. I kad nismo pazili šta radimo, ali tako. E tu dolazimo do onoga što je najvažnije, možda od čega se kreće, uvijek ta svesnost. Svesnost, izbor, rezultat. Sir. Više nivoji svesnosti dovode do boljih izbora, bolji izbori do boljih rezultata. Zato ja kažem da je sir mnogo dobro za naš život. Ova vrsta sira, je li tako? Ti si malo pre spomenuo na početku epizode da su dve najbitnije odluke posao, čime ćeš da se baviš, i odabir bračnog druga. Eto, za omladinu, šta bi njima preporučio? Ja mislim da je danas problem naći tog bračnog druga. Sad, da li je to tako, da li je to do mene ili do mog okruženja, pa evo, ne znam li možeš nešto više o tome da nam kažeš. Opet se vraćam na onaj ego, da je tu problem ego i generalno. Pa jeste. Vrlo često i ljudi koji dolaze kod mene individualni, koji mi pišu, uglavnom je pitanje kako pronaći pravo ili pravog. Kako prepoznati pravo ili pravog. Da ne kažem savršen ili savršenog. I kad god dobijem to pitanje ili ga pročitam, nešto u meni onako, znaš, preskoči. Ne dopadne mi se to. I onda čak sam i snimio klip i jedan o tome. Ajde, umjesto da se pitamo kako da pronađemo pravo ili pravog, ajde se zapitamo kako da postanemo pravi ili prava. Mislim da je to mnogo bolje. To je ono od čega možemo da krenemo i na čemu uvek možemo da radimo. Ako ja pokušam da postanem što bolji, ja to volim da kažem da je rad na sebi nešto što je slično prosvećenom samointeresu. Samointeres kao ti radiš na sebi, ali je prosvećen. Zašto? Pa ako ja postanem 10 puta bolji, mudriji, pažljiviji, pametniji, koliko će to da prinese našem odnosu? Ne razumeš? E zato je uvek taj prvi korak ka sebi. Zaviri u sebe, shvati na primjer zašto su ti prošle veze bile neuspešne, šta iz njih možeš da naučiš, šta im je zajedničko.
Vrlo često mi samo idemo iz veze u vezu, menjamo partnere koji se samo fizički drugačiji, druga boja kose ili frizura, telo, ali zapravo sve isto. To što mi iznova biramo jednu te istu osobu, to sad ima veze sa detinjstvom, da ne idemo mnogo duboko u psihologiju, mm-hmm. ali tu dolazimo do onog... Možemo slobodno, mislim to, ja to... Mislim da bi zanimalo ljude. Dobre, da, zbog... Možemo. Mi biramo to, to je, na primjer, Vlada Tjeretić je jako često kad je pričao o izboru partnera, kad god bi govorio o svjesnom i slobodnom izboru partnera, on bi rekao po znacima navoda slobodan izbor partnera. Jer mi smo nekako jako determinisani svojim nesvjesnim i svojim modelima s koje smo odrasli. I ako ne osvjestimo, to Jung govori jako lepo, ako ne osvjestiš svoje nesvjesno, ono će rukovoditi tvojim životom, a ti ćeš to nazivati sudbinom. E, vrlo često mi ne osvešćujemo to u sebi i biramo, i onda kad kažemo, pa svi su oni isti, ne, sreće moja, ti biraš iste, zato što nesvesno pokušaš da popraviš neki odnos iz detinjstva koji nije bio kako treba. E, to je ono na što treba da se fokusiramo, da osvestimo šta je to, zbog čega mi se dešava da sa nekim kliknem tek tako brzo. Zbog čega mi se desi da kad nekog pogledam u ceku mi se noge, ja pomislim, to je taj. Uglavnom, dobri psiholozi će ti reći, ako se to desi, brzo beži od njega. Jer su se vaše patologije nekako prepoznale i vi ćete da oboje rekreirate, ponovo kreirate neki odnos iz detinjstva koji oboje niste ni završili, ni osvestili. Tako da, kada je u pitanju izbor partnera, prvo poći od sebe, osvestiti šta je to što mi želimo zapravo u životu. Zoran Milivojević je govorio o scenariju života. Prvo se piše scenario svog života, pa se onda biraju glumci, a ne obrnuto. A mi radimo vrlo često obrnuto. Prvo izaberemo glumce ili glumicu, pa onda na osnovu njega ili nje pišemo scenario života. I tu treba da budemo svjesni da je ono što je najmožda važnije za dobar i uspešnu vezu, pa onda za dobar i uspešan brak, kompatibilnost, VMV, vizija, misija, vrednosti, koje ti gajiš i koje gaji tvoja devojka, a kasnije žena. Ako se tu poklapate, onda imate mnogo više, da kažemo, preduslova za uspeh. Kao da budete tim generalno u vašem odnosu, zajedno da radite. Da budete tim i da delite isti pogled na svet. Jer ako ja verujem da je sve da je cilj mog života da budem jako uspešan profesionalac i direktor, ne želim da imam decu. A moja supruga misli da su deca najveća vrednost. Ja i ona se nećemo lepo provesti zajedno. Sam u jednom klipu rekao, sveštenik i striptizeta, malo toga imaju zajedničko. Znaš, da. Njihove vrednosti nisu iste. Njihova vizija života nije ista. I oni mogu možda da imaju hemiju, da imaju tu varnicu, da kliknu, ali male su šanse da će da ostanu na duže vreme zajedno. E, tu govorim o onome, razlike se možda privlače, ali ne traju dugo. Sličnosti traju. E, hoćemo nekoga ko nam je sličan. Ko je Cicerona emisija govorio, sličan se slično me raduje. E, tako i mi kad prepoznamo da delimo iste stvari u životu, one bitne stvari, jer nema kompromisa u onome što je bitno. Možemo mi da napravimo kompromis oko nekih malo nebitnijih stvari. Kad ću ja na trening, kad ćemo u shopping, razumeš to. Ali ne da li ću ja da treniram, a ti da kupuješ, ako je tebi kupovanje bitno, a meni trening, ako me razumeš. E, tako možda prići celom tom procesu zabavljanja. Ne u smislu, znaš kako, i to je isto nešto što mi je jako bitno da kažem, kako se danas mladi upoznaju. Ja verujem da bi mladi trebali da se upoznaju, ako je ovo glava, ovako prvo, znači da pričaju, da se upoznaju, da upravo vide koje imaju poglede na svet, koje imaju vrednosti, koje imaju misiju, koje imaju viziju. Pa onda polako da se upoznaju ostali delovi tela, da bi na kraju došlo do tog potpunog spajanja i stapanja, tako? Onda imam mnogo veću šansu da uspemo jer se poznajemo, znam ko je preko puta mene. Ono u čemu danas mladi jako greše je što su oni obrnuli proces, upoznaju se ovako. I prvo bivaju intimni, prvo spavaju jedno sa drugim, pa se tek posle rukuju i upoznaju, ja sam taj i taj, ja sam taj i ta. A pre toga su iskomunicirali na mnogo nekim dubljim nivoima i doveli sebe u ko zna kakve opasnosti veliko. A ne znaju ko je preko puta njih. I onda se čudimo, a zbog čega nas to zavede? Jer nas zavede ta strast. Zavede nas ta, možda zaljubljeno, zavede nas ta hemija.
koja nećemo da kažemo da je loša, ali ne treba da nas ona vodi. Treba da nas vode neke druge stvari. Mnogo u tim odnosima ima i fizike i hemije, a premalo duhovnosti Boga. Ako me razumeš. Mislim da je strast u odnosima, eto, kao u braku i generalno kao u odnosima koji traju dugo i da može biti prisutna duži vremenski period, ili misliš da se u nekom trenutku izgubi? Na tome se radi. Znaš, na tome se radi, to je ono što mi vrlo grešimo. Mislimo opet zadojeni tom holivudizacijom ljubavi, romantizacijom ljubavi, mislimo da je ta ljubav samo taj osjećaj zaljubljenosti, seksualne privlačnosti, te hemije i te strasti. To je samo, ako gledamo staru Grčku i njihovo poimanje ljubavi, oni su fenomenalni zato što su imali nekoliko reči koje označavaju ljubav. Imali smo filija. Filija je ta prijateljska ljubav. Imali smo storge. Storge bi bila kao neka srodnička ljubav. Imali smo eros. To je, na primjer, ta, ne kažemo, muško-ženska ljubav. Imali smo agapi. To je ta neka božanska ljubav. Znači oni su imali jednu reč za svaku ljubav. A mi danas sve što je ljubav sabijamo u tu jednu reč, ljubav, koja je kao kišobran pojam, koja mnogo kazuje, a ništa ne znači. Razumiješ? I sad ti kažeš, ja volim moju ženu, ja volim čokoladu. Razumiješ? E, i šta je bilo tvoje pitanje koje je jako dobro bilo? Vrlo često kada veza traje duže, mi počnemo da zanemarujemo tu osobu, da je uzimamo zdravo za gotovo. I to je možda jedan od najvećih grehova koje činimo prema toj drugoj osobi koja je univerzum u malom. Ali samo zato što sam ja na nju navikao, samo zato što je ona meni poznata, ne znači da je još uvek, da je potpuno istražena. Koliko si ti sebi još uvek nepoznat? Da. A sa sobom si celoga života. Pa kako možeš da pretpostaviš da poznaješ svoju ženu? Potpuno. E tu bi trebalo da ti bude ta večna avantura upoznavanja. I sad ti parovi koji su dugo zajedno, oni zaborave da rade nove stvari zajedno. Zaborave da osvežavaju tu vezu. Pa ja vrlo često kažem, aj samo probajte da ubacite šetnju od pola sata dnevno. Zašto šetnju? Zato što u šetnji ćeš jako teško da uvratiš, ili tako? Neće biti telefona. A ovako mi sednemo, ja na jedan kraj kauča, ono na drugi kraj kauča, ja telefon, ono telefon, i šaljemo jedno drugome smešne klipove sa TikToka ili sa Instagrama. A ja između nas dvoje sve dublje i dublje. Zato što sam ja danas došao oko tebe, obrijan, sređen, namirisan u odelu, je li tako? I došao ovde da dam tebi svoje najbolje. Ti mene gledaš u oči, nisi ni dan put uzeo telefon u ruke. Ja tebe gledam u oči, nisam ni dan put uzeo telefon u ruke. Paziš i sa pažnjom me slušaš, je li tako? Učestvuješ da bi znao šta da me pitaš. Ja sam skoncentrisan da bi znao šta ti odgovorim, je li tako? Da. I sad zamislio, sve svoje najbolje dajemo na poslu. Onda dođemo kući i ostatke dajemo najbolje njima. Ne mogu, mrzim, ajde sad samo da upalim TV. A nije mi više dovoljno na TV, nego upalim TV, pa uzmem i TikTok da gledam, je li tako? Jer mi je pažnja potpuno rasuta. E, zamisli kad bismo obrnuli to. Zamisli kad bismo ovakvu pažnju i fokus, ti i ja, davali svojim najbližima. Koliko bi naše veze bile uspešnije i bolje. Koliko bi naše veze kao cveće cvetale. A mi zaboravimo da tu biljku koja nam život znači, našu porodicu, zalivamo svakoga dana. E, to ne puno veliko. 2-3 kapljice ljubavi, pažnje. Hvala ti, volim te, oprosti mi, molim te. Dovoljno, da počnemo. To je ta voda živa koja će biljke naše porodice da razgrana i da procveta. E, vidiš, mi to zaboravljamo. I onda se pitamo, što mi je dosadno u vezi? Pa kakav si ti u svojoj vezi? Što je govorila Ester Perel, kako sediš? Ja kad sam je prvi počuo, mislim, šta pričao, ali stvarno je jako zanimljivo, gledaj ovaj koncert, kaže, kako sediš, da li kad sa nekim pričaš ili si u nečemu, ovako sediš zainteresovano i nagnuto ili ovako? I šta će sad Veljko da me pita? Bio sam na 101. podcastu u životu, ništa novo. Sva isto, da, jasno. Jel tako? Pa kakav bi ja ušao u sve ovo? I kakav bi naš podcast bio? Ne tako dobar, jel tako? Da. E tako ulazimo u te odnose, pogotovo u one koje traju dugo. Ajde da se sjetimo kako smo zavodili tu devojku ili tog momka. Ajde da se sjetimo koliko smo se mirisali, koliko smo razmišljali i planirali svaki naš sastanak.
Jel tako? Da, ljudi to samo puste, zdravo za gotovo. Puste, kad je osvojiš, ona je moja do kraja, nije sine do kraja života tvoja, pa i ovako moraš da obnavljaš, svakog mjeseca ti plaćaš račune, jel tako? Što ne plaćaš račun u svom braku, u svojoj porodici? Ili zamisli samo koliko, verovatno, ako je neko od tvojih prijatelja u tom sad trenutnom raspoloženju, planiranja svadbe. Koliko planiramo svadbu? Koliko sa kao, ja znam ljudi koji mjesecima planiraju svadbu, on mjesecima unapred rezerviše restoran, pa razmišlja o orkestru, pa razmišlja o svakom jelu, pa razmišlja o svakoj stolici gdje će ko da sedi. Toliko energije se i planiranje ulaže u taj jedan dan koji je okej, lep i treba da bude lep, ali zamisli kako bi bilo kada bismo ostatak braka planirali podjednako tako pažljivo kao taj prvi dan. I zamisli kako bi bilo kad bismo se prema braku i prema vezi ponašali ne kao prema jednoj lijepoj kutiji izrezbrenoj u kojoj su slatkiši i kolačići i bombonice i da mi želimo svakoga dana da uzmemo po jednu bombonicu, a ponašamo se tako. Zamisli kako bi bilo kad bismo obrnuli to, da svaki dan stavimo po jednu bombonicu i kolačić tu. I ona i ja. Da ulažemo. Je li tako? Da. Onda bi to trajalo večno. I onda se ne bi rastajali kada odu osjećanja, kada leptirići odlepršaju iz stomaka, a moraju da odlepršaju. Zašto? Zato što zaljubljenost ne može ni biološki da traje dugo. Nema šanse, pa pazi, mislim, na kraju krajeva zaljubljenost će da prestane kada ona zatrudne zbog toga što njen organizam će da je potpuno usmeren na bebu. Jel tako? Koliko god da je ona zaljubljena u svog muža, kad se rodi beba, ona će ga zanemariti na bilo koji način, znači ne na bilo koji način, nego će ga zanemarati, htjela ne htjela, tu rečem sam tražio. I dolazak deteta na svijet jeste jedan jako veliki test ljubavi. Ali sad, ajde da ne idemo u tu. Sad si spomenuo ljubav, ti si rekao da je ljubavi pokreće svijet, pa generalno u odnosima, ali misliš da bezuslovno treba davati ljubav da bi odnos funkcionisao ili... Samo dati sebe, dati svoju ljubav i... Mislim da smo mi pozvani ljubav. Mislim da smo biće ljubavi. Postoji jedan streličarski izraz na starogrčkom jeziku koji kaže amartija. Amartija znači promašiti metu. Zašto je to za nas ovdje važno? Zato što ja mislim da smo mi kao strele ispaljene prvog dana našeg života koje ciljaju u tu metu koja je ljubav. Svaki put kada skrenemo sa puta, mi smo u grehu. Ta reč amartija je zapravo greh. I meni je mnogo pomoglo da shvatim šta je to greh. Znači svaki put kada ne dam ljubav, kada nisam u ljubavi, ja sam u grehu. Što će reći da je moj poziv i moj zadatak u ovom životu da budem ta ljubav. Da se ta ljubav useli u moje srce, jer Bog jeste ljubav. I da ja kroz tu ljubav posmatram sve najviše i na prvom mjestu moje najbliže. I najviše u tim odnosima. Ali ništa manje u ovom odnosu s tobom. Ja sam dužan da ovdje dođem da budem ta ljubav. I prema tebi i prema svima koji ovo slušaju. I duboko verujem da kad se tako postavimo, sve se nekako otvara od sebe samo. Jasno. Pa evo da se vratimo na priču i za fakultet. Ti si sad rekao da si svoj smjer preusmerio na psihologiju, ili tako. Pa kako ti je tamo sad? Možeš malo više o tome da nam kažeš. Pa, trenutno sam na edukaciji za psihoterapeuta. Izabrao sam gestalt pravac. I mislim da sam se pronašao u tome, prijami. Ne shvatam ništa od toga kao neki dodatni teret i to je možda još jedan vid ohrabrenja svim ljudima koji se traže. Nastavite da se tražite i tražite i u sebi i oko sebe. Imamo onaj Tolkienov citat koji meni mnogo značio: nije izgubljen svako koji luta. Mm-hmm. Da. Nije izgubljen svako koji luta i ako se nalaziš na nekoj životnoj raskrsnici, pomoli se Gospodu. I zamoli ga da ti otvori oči i da ti da mudrost da prepoznaš ono što je za tebe. Nijednu svoju veliku odluku u životu nisam bez molitve Gospodu
i prepuštanje njemu donao. Pa i taj blog je usledio, odnosno pokretanje bloga je usledilo posle molitve. I upisivanje psihoterapije je usledilo posle molitve. I snimanje ovog podcasta je bilo posle molitve. Tako da, bez molitve Gospodu i bez Gospoda ničega nema. A konkretno, kad se vratim na psihologiju, mislim da sam se pronašao to. Stvarno mogu da kažem da je to nešto što volim. Što istinski radim iz srca. Bez obzira na to kako će mi se vratiti, ne razmišljam čak o tom. I mislim da to nije loš način. Hvala ti, mislim da to me baš zanimljiva priča. Mislim da će mladi naći tu hrabrost da to, ako žele da promene radno mesto ili fakultet ili posao što god, da će naći malo motivacije u ovoj tvojoj priči. Ti se rekao si da si imao taj uspešan blog, ali ti i dalje pišeš za blog ili si se sad preusmerio na to YouTube i Instagram? Pisanje je nešto što jako volim. Mm-hmm. I mislim da ću se, ako Bog da, ove godine ponovo vratiti pisanju. Mm-hmm. Nisam pisao ovih godina, blog je nekako otišao u drugi plan, više sam se posvetio snimanju. Ali pisana reč je nešto što je meni jako blisko i što volim i nadam se da ću se vratiti tome. U planu mi je da, ako Bog da, napišem knjigu. Tako da, isto savjet za sve mlade ljude koji hoće da bolje i brže razmišljaju, da bolje i lepše pričaju, neka pišu. Sve kreće iz toga. Neka pišu. Neka pišu, jeste. Pisanje je preduslov dobrogovora. Jer ti kroz pisanje si sam sa svojim umom i nekako filtriraš tu bujicu reči da bi pronašao pravu i pronalaziš im pravi redosled kako one iz tvog uma kroz tvoju ruku ili kroz svoju ruku svejedno da li kucaš ili pišeš, pretečeš ih na papir i otelotvoruješ ih. Mm-hmm. I što budeš više vežbao taj dar pisanja, vidjet ćeš kako ti se vokabular menja, kako mnogo drugačije i preciznije govoriš. Tako da ja mislim da je meni mnogo u samom govorništvu pomoglo pisanje. I dosta mi je trebalo da napravim tranziciju sa pisane reči na reč koju govorim, jer mi je nekako to što govorim uvek bila bleda senka onog što sam napisao. Mm-hmm. Da, mislim da je retorika baš bitna generalno. Jeste. Da, pa s obzirom da ti baš lepo i pričaš i govoriš, ali imaš neke vežbe za nas, pored pisanja naravno, da li imaš neke... To nije loše da spomenemo. Mm-hmm. Na pravnom fakultetu ja sam bio član debatnog kluba. Mm-hmm. I išao sam baš na retoriku. To je nekada, kažemo, van nastavna aktivnost. To nije bilo uključeno, nisi morao da pohađaš to da bi završio fakultet ili da dobiješ neku ocenu ili da položiš godinu. Ali me to vuklo uvek. Delom zbog toga što sam mucao. Delom zbog toga što sam imao anksioznost ozbiljnu kad god bi trebalo da progovorim. Pa sam nekako shvatio da će taj strah nestati samo ako se suočim sa njim, pogledam u oči. Jer tako vrlo često sa strahom. Kad mu okreneš leđe, on te ono, juri. On te juri, on je veliki, strašan. Kad ga pogledaš direktno u oči, kažeš mu, a neću se skloniti. Ja sam tu, idem ka tebi polako. Ti vidiš da onda nije toliko strašan kao što si mislio. E, to mi je mnogo pomogla ta debata. Kasnije pomoglo mi je to, ovo su možda neki koraci za sve koji hoće da krenu tim putem. Bio sam član Toastmasters kluba. To je dosta poznat u svetu klub. 900 neke godine je osnovan u Chicagu, ako se ne varam, i dosta je rasprostranjen po celom svetu, a mi smo imali, možda čak i još imamo, Toastmasters klub Beograd. Mm-hmm. I to mi je dosta pomoglo zato što sam tu naučio kako se govori. Imaš jako lepo podeljene vežbice. Mm-hmm. Kad se naglašava reči, kad se naglašavaju reči, kada se naglašava telo, kako da preneseš poruku zapravo i kako da naučiš da pričaš, jer pričanje je veština koja se vežbanjem stiče. Tako da to nije loše, ali iznad svega pisanje. Stvarno, pisanje i kasnije pričanje i suočavanje sa tim. Taj klub što si spomenuo, to je kako da
Kako ja, na primjer, mogu da postanem član tog kluba? Da se prijavim, se to plaća, kako to? Mislim da, pa pazi, ja sam tamo bio pre 7-8 godina. Sad ne znam koliko se promenjilo, da li ga uopšte ima, ali sigurno sam da postoje neki govornički klubovi u Srbiji i Beogradu. Plaćala se članarina koja nije bila nešto skupa, možda 1000 dinara, dve mesečno, a imali smo sastanke svake subote. Tako da je to dosta meni značilo, jer tamo jako lepo su bile vežbe koncipirane, čak i svako od nas je radio nešto na sastanku, svako od članova. Neko je pripremao takozvana blic pitanja, neko je bio brojač poštapalica, neko je pratio vreme. Onda bi ti bukvalno svakom tom ulogom koju bi imao na sastanku sticao neku veštinu koja će ti pomoći u govorništvu. Blic pitanja su sjajna. Zašto? Jedan član napravi blic pitanja pre sastanka koje niko ne zna sem njega. Dobro. Spresavi je papir i mi svi izvučemo jedno pitanje i kada dođe vreme da ti odgovaraš, ti izlaziš pred tablu, pred sve, razumeš, i predstaviš se, otvoriš pitanje i sa lica mesta moraš da daš odgovor. Znači, bez pripreme. To je jako važna veština koja meni kasnije pomogla mnogo u intervjuima na televiziji, pogotovo kad dođeš u emisiju, neko ti nešto, ili ti me sad postaviš pitanje koje ja ne znam, ja moram odmah da dam neki razložen dobar odgovor. Tako da to je ono takozvano think on your feet, je li tako, veština koja se isto vežba. Poštapalice. Tek sam tad shvatio koliko je moj govor bio loš u smislu ovaj i tako dalje, tih poštapalica koje svako od nas koristi. Zamisli kad ti imaš, na primjer, tokom jednog sastanka zadatak da brojiš svakome poštapalicu i zapišeš. Onda kažeš na kraju sastanka Veljko je imao 35 poštapalica, a Veljko ko, ne mogu da vrame. Strašno, da. Tako je. Tako da, na primjer, to je jako dobra stvar da se nauči kultura govora. Da, mislim da je to baš bitno za mlade, pogotovo to je ako se upuste u taj poslovni svijet. Ma ne samo u poslovni generalno, svijet, generalno. Da. Mislim, meni to prolazi sa ženama. Želiš da naučiš dobro da pričaš. Danas većina muškaraca svoje kontakte sa devojkama ima preko mobilnog telefona, preko poruka. Zamisli koliko ćeš ti da se izvojiš kada onako elokventno priđeš nekoj devojci siguran u sebe i kažeš nešto što nije čula do tada. A ne samo da kažeš, zdravo mačko, može iz Instagrama. Znaš? E, time ćeš ti bukvalno da napraviš veliku razliku i na radnom mestu, a i kod kuće, jer zapravo možemo da kažemo da se sve svodi na komunikaciju. I što si bolji u toj komunikaciji, to ćeš bolje biti u životu. Kakvi su tvoji planovi dalje, što se tiče? Ti si rekao da ćeš da se okreneš na pisanje, da napišeš knjigu, da ti je to u planu. Što se tiče Instagrama, šta te navelo da počneš da snimaš, da izbacuješ te klipove? Nisam bio za to na početku, moram da ti priznam. Više sam ljubitelj duže forme. I mislim da nam je on Instagram i TikTok, hajde kažemo, kao prvi koji je počeo sa tom kratkom formom, pa su posle preuzeli Instagram i YouTube, učinio nam medveđu uslugu. Jer sada malo ko ima čak i strpljenja da pogleda duži klip na Instagramu od 30 sekundi na TikToku, a kamoli neki klip od 15 minuta na YouTube. Ja sam počeo sa tim dugometražnim videima jer smatram da, pa čak ni taj dugometražni video ti ne može mnogo pomoći koliko ti može pomoći knjiga. Da, to jeste. Naprimjer. A koliko danas čitamo? Šta me je navelo? Pa ljudi su me naveli koji su počeli da mi govore, Dušan, ajde, molim te, počni da snimaš nešto za YouTube ili za Instagram ili za TikTok, fališ tu. Ja sam mi rekao, ajde, ako mogu da dam neku vrednost i tu, daću. Pokušat ću da dam, ali nisam fan toga, jer smatram da danas nas bombarduju informacijama. Danas mi skupljamo te informacije. Ali ta informacija sama po sebi ti ne znači ništa. Ta informacija je ovdje na tom nekom površinskom nivou. Ta informacija bi trebalo da preraste u znanje. Odnosno da sazri u znanje, a to znanje da sazri u saznanje. Šta to znači? Da postane deo tebe. To se ne može postići svakodnevnim scrollanjem i gledanjem. Znaš, kad god uđeš na Instagram, šta god, ili nije tu TikTok, ti vidiš tri saveta za ovo. Ti ništa ni ne zapamtiš. Ništa, samo ne, da, pa to sam te... Važnje opada, da. Jesi li zapamtio neki video koji si čuo? Teško. Da, jutro sve to koji sam gledao, da li se sjećam na večer. Ja sam negde pročitao da
ljudi, eto, baš danas, u toku jednog dana primio istu informacije koliko, na primjer, neko u srednjem veku za 9 godina. Tako. Sad ne znam da li kojim putem idemo, kako tako, će to sve da izgleda. Ima čak i podatak da danas prosječni muškarac u jednom danu vidi toliko slika obnaženih devojaka koliko nekada muškarac ni za ceo život. Da. Što dosta remeti sve. Gde idemo? Pa, neću da budem pesimista, ali bih voleo da se osvestimo. Ovo govorim sa jako velikom odgovornošću i opreznošću zato što sam svestan kolika je snaga zavisnosti od mobilnih telefona. Koliko je meni teško da se oduprem tome. Zato neću da nikako slušam, pomisli da osuđujem, nego da možda samo uz ljubav apelujem da probamo da osvestimo to, da probamo da vidimo koliko nam to koristi. Lično nisam shvatio da mi koristi uopšte. I najbolji sam bio i najbolji jesam kada ograničim sebi vreme provođeno na telefonu, pogotovo na društvenim mrežama, na do sat vremena dnevno. I onda sam shvatio kada sam to uradio da mi zapravo nije ni potrebno više od pola sata. Mm-hmm. Da budem tu stvarno, ali kad kažemo da budem tu, znači da odgovorim nekome, pazi, mi pričamo o meni posao na Instagram. Mm. Onda sam shvatio da kada bez kontrole, bez ograničenja, bez granice, ja uđem tamo, dovoljno da uđem na poruke ili na komentare, pa meni će da ode ovako sat vremena. Sat vremena u kojem nisam uradio ništa što je dobro i korisno. Sam shvatio da mi je najbolje kada se ograničim. Tako da, eto, ako možemo ti ja da apelujemo na mlade ljude da uzmu iz društvenih mreža ono što je dobro, jer nisu one same po sebi loše. One su onakve kakvim ih mi napravimo i kakve mi sadržaje pratimo tamo i koliko ih mi koristimo. A znam i postoje istraživanja da što smo duže na tim mrežama, to je nekako naše raspoloženje opada, počinjemo više da se upoređujemo sa drugima i čak se vreme provedeno na društvenim mrežama je povezano sa rastućom anksioznošću i depresijom, ako traje duže vreme. Znaš, i to je nešto što su istraživanja, što nije nešto što sam ja rekao. To treba samo da nam kaže koliko je to opasno i da treba da pazimo kako koristimo te telefone, a još jedan od problema je što nas niko tome ne uči. Da, mi smo bombardovani dopaminom, ono baš... Tako, da. Tako, i kako ćeš ti, lepi moj, da uzmeš da počitaš neku komplikovanu knjigu? Ne mora čak da bude komplikovan, možda bude zanimljivija, mislim zanimljiva, ali ta knjiga će biti 5 puta dosadnija od tog iskačućeg videa gde imaš razne boje i zvukove koje ti ulaze u podsvest i koje te zadržavaju tu. Tako da, eto, to nije loš savjet. Ne znam li bi za kraj poručio nešto mladima, neku poruku da bi im ostavio? Pa ostavio bih im poruku da umjesto da se trude da steknu neka materijalna bogatstva i slavu što su milenijalci u nekim istraživanjima označili kao najbitnije cilje u životu, da probaju da se povežu sa drugim ljudima. U drugima je sreća i nema sreće bez Boga i drugoga. I samo poreklo reči sreće, sreća, dolazi od sretati sretja, sretenje, susret. U ovom susretu veliko je radost i sreća naša. I ako to budemo shvatili, automatski će onda sve ostalo da dođe na svoje mesto. Da probamo da služimo drugima uz ljubav. I to je to. Dušane, hvala ti puno zato što si obogatio naš podcast, eto i mene. Hvala ti puno. Hvala tebi na pozivu. Dragi gledaoci i slušaoci, hvala vam puno na slušanju i vidimo se u sljedećoj epizodi.